Ma pogledajte vi samo ove krosan kifle. Brašno, voda, kvasac i margarin. Posne, a predivne. U jednu manju posudu stavim 1 kašiku šećera, 1 kašiku brašna, pa dodam 30 grama svežeg kvasca ili 8 do 10 grama suvog i onda sve to zalijem sa 200 ml tople vode. Dobro promešam i ostavljam nekih 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. U posudu za mešanje stavim 800 grama mekog brašna, dodam 1 kašiku soli, pa sad sve to promešam. Sipam 50 ml ulja, 250 ml mlake vode i aktivirani kvasac. Nije bitno kojim ćete redosledom ići. Sad sve to mešam varjačom. Sad kad se ovako sve spojilo, tako da kažem, da nema mnogo ovih vlažnih delova, pa da mnogo umažem ruke, mesim testo. Mesim sve dok ne pokupim sve iz ove posude i posuda ostane skoro suva. Evo ovako, prilike. I onda su skoro svi sastojci povezani, ali nisu još uvek dobro umešani. Raširim ovako testo, pa dodam 20 do 30 ml ulja. Možete da dodate ulje koje god imate. Ja sam ovaj put dodala maslinovo, sam nešto ostala bez suncokretovog ulja koje inače dodajem. Nastavljam da mesim sve dok se ovo ulje lepo ne ugradi u testo i cijela smesa se lepo ujednači. Kada testo počne ponovo da se lepi za ruke, ovako ga malo potapkate, stavite preko krpu i ostavljate 60 minuta da odstoji. Naraslo testo vadim na radnu površinu. Ovdje ću ga samo malo oblikovati, neću ga mesiti, a zatim ću ga ovako stisnuti rukom, pa iseći. Testo delim na 20 delova. Uzimam jedan po jedan ovaj deo i sad svaki oblikujem u lopticu. Ne trebate puno da mesite, niti da provedete mnogo vremena u oblikovanju, samo koliko ove spoljne ivice spojite ovako na sredinu i ovako. Od većeg dela otkinete, dodate manjem, da bi loptice bile otprilike sve jednake veličine. Ako neka i nije dobro oblikovana ili nije jednaka kao ostale, nije ništa strašno. Možete da ostavite tako. Samo nemojte da vam jedna bude 5 puta veća. Sad kad ovako završim ove loptice, ostavljam ih da odstoje koliko je potrebno samo da ja omekšam margarin. Margarin sam omekšala i njega stavljam sa strane. Uzimam jednu po jednu ovu lopticu i uz pomoć brašna je razvlačim. Razvlačim je na prečnik 10-12 cm. Ne morate da budete mnogo precizni, da baš vam bude pravi krug ukoliko vam ne ide. Dovoljno je samo da liči, posle ćete vi to oblikovati rukom. Svaku ovu oblikovanu lopticu testa samo stavite na sto pored sebe. Uzmemo ovako jednu veću tacnu, pa na nju stavimo ovako 2 ova koluta testa. Ispod ste stavili brašno, pa ih premažete ovim otopljenim margarinom. Ko ne pravi posnu varijantu, naravno maslac. Ovaj prvi je uvek malo teže namazati zato što pomera se dole po tacni. Zato što nije zalepljen
a i ne treba da bude. Sad uzmemo drugi deo testa pa stavimo od gore. Rukom sve to fino popravite. Zato sam rekla da ne morate da budete nešto specijalno precizni. Samo ova prva donja dva je bitno da imaju oblik kruga, ovo sve ostalo nameštate rukom. I sad mažete opet. Slobodno namažite. Bitno je da se ova cijela količina utroši na ove dve gomile testa. Od gore stavljam i posljednje delove testa, na koje naravno neću mazati ništa. Preko stavljam kesu, preko kese ću staviti krpu i nosim sve zajedno 15-20 minuta u zamrzivač. Ako nemate mesta u zamrzivaču, barem pola sata u frižider. Izvadimo testo iz zamrzivača ili iz frižidera. I sad uzmemo ovaj jedan deo. Ovo ostavimo pokriveno najlonom. Pospemo od gore brašnom. Bitno je da imamo dosta brašna i dole i gore. I sad ovako rukom pritiskamo. Pa okrenemo. Veoma je bitno da se testo okreće kako bi se ravnomerno širilo. A zatim uzmemo ovako oklagiju, pa razvlačimo malo gore dole, malo levo desno, pa testo okrenemo. Pa opet razvlačimo malo oklagijom levo desno i gore dole. Bitno je da testo u početku okrenete nekoliko puta da bi se ovi listići ravnomerno razvlačili. Razvučemo prilike ovako na neki prečnik 50 cm i sada isečete na više ili na manje delova. Da li želite veće ili manje kroasane ili možda želite one kroasan kifle. Ovako svaki sad malo zasečemo. Pošto sam ja odabrala da pravim velike, ja ću ovako jednu stranu do pola, pa drugu stranu do pola, pa ovaj da ovako malo raširim i onda uvijem sve zajedno. Ovako. Ovo možete da radite i ne morate. Ukoliko odlučite nečim da punite, nemojte. Kroasan kifle poslažemo u pleh, pa otopimo ostatak margarina, ovo je otprilike ono što vam ostane u činiji, i onda ih sve premažemo. Pošto premažemo, stavimo opet onaj najlon kako nam se ne bi sušile, od gore krpu i nekih 30 do 60 minuta da narastu. Prednost smo zagrili na 200 stepeni i sada kroasane nosimo da se peku. Posne kroasan kifle su se ispekle. Vreme pečenja je 30 minuta. Možete da ih ostavite ovako ukoliko volite hrskavu koricu, ukoliko volite nešto mekšu, možete da ih premažete otopljenim margarinom. Na kraju ne znaš koja je lepše ispala. Mogu slatke, mogu slane, mogu za večeru, mogu za doručak. Pogledajte kako su fine. Prijatno.